Hvala puno, poštovana predsedavajuća, poštovani ministre, dame i koleginice narodni poslanici. Moj amandman je na član 7 budžeta Republike Srbije, predviđa sredstva za isplatu zaostalih plata radnika elektronske, mašinske, građevinara i Niteksa u Nišu. I mislim da je potrebno da nađemo načina da ove radnike koji imaju ogroman broj neisplaćenih mesečnih zarada, a kreću se negde oko 94.000 mesečnih zarada, da primenimo metod minimalca od 20.000 i to je ta neka stavka u budžetu koju sam ja našao, koju predlažem i ovoj republičkoj vladi da obeštetimo ove građane Niša, ove radnike ovih fabrika, kako bi oni mogli da žive. Ovo je bukvalno apel za život ovih radnika, jer oni jednostavno nemaju odakle da plaćaju struju, vodu, komunalije, a država ih dodatno opterećuje tim računima. Oni žele da žive, oni žele da plaćaju svoje račune, a jednostavno ne mogu da naplate svoje mesečne zarade. Ja sam vas i u prepodnevnom delu zamolio da nađete načina, da nađete malo termina, gospodine Dinkiću, da ove radnike iz Niša primite, jer oni bezuspešno već nedeljama se šetaju po Nišu, po ulicama, tražići pomoć gradonačelnika, tražići pomoć bilo koga ko bi došao do vas kako bi zakazao sastanak kod vas. Koristim priliku kao narodni poslanik da budem posrednik između tih radnika i vas i da otvorimo ovu temu kako da nađemo način, iako smo siromašna zemlja, iako nema para, da pomognemo najsiromašnijem sloju našeg društva, ljudima koji su gubitnici u tranziciji, koji su imali te plate, nisu ih namirili od države i mislim da država je namirivala mnogo veće neke gubitaše, a nema sluha za najsiromašniji sloj, za građane i radnike, a pogotovo za građane jugoistočne Srbije. I ja vas još jedanput molim da u narednih nekoliko dana, nevezano od ovog amandmana, nađete malo vremena i za radnike iz Niša i da u jednom razgovoru dođemo do nekog ponude, nekog rešenja. Hvala vam puno.